Večeras idemo Srbijo! I još jedno veliki aplauz za sve naše olimpijce, nosioce medalja. da ne dužimo mnogo, pre 20 godina sam bio ovde u njihovim patikama, sad sam ispred njih i mnogo više sam počastvovan i srećan što iza mene stoje ovakvi šampioni. Veliko hvala! Veliko hvala eliti srpskog sporta koja igra za mladu elitu Srbije. Hvala! Šampioni! Sada pozdravljamo i nosioce zlatnih medalja.